prešla, samo. Ali je predivno. I bolje što si uzela bijeli. Djeca, bolje što si uzela bijeli nego onaj snađi. Onaj snađi mi nekako. Nije. I on će biti takav za 30 godine. Kako starije postaviš snađi. Nemoj, ovaj je predivan. Ovo je zlatni. Rekao, neću, nije mi ga ni malo dala. Neću, nisi mi ga ni malo dole dala. Eto ga, Lido, polubi ga, Lido. Brzo mi prolaziš, mali, smiri malo. Pa ne mogu ja tako brzo ako ti biti. Ajde, sad sam to patila. Naša... Bobi! Joj!